За Алексејац не говори Горан Чудић, директно из Таушановиће улице. Горане, где си ти ово налазиш и зашто си мене позвао данас да дођем да те обиђем? Сале, налазимо се у Таушановиће улици број 8. Pozvao sam te da izreklamiramo malo radnju Boka Doka. Radnja je, ima dečiju garderobu, markirana je roba, ima i polovnih, ali mahom je nova roba. Boka Doka postoji jedan i dva, je li tako? Tako je. Jedan, Boka Doka jedan je u Taušanovićevoj broj 8, a broj 2 je u Knjaza Miloša 169 ispod opštine. Kaži mi, Boka Doka, ovako od oka, šta može ovde da se kupi? Sve za decu uzrasta od beba do 14-15 godina. Ja znam da ti voliš sport, fudbal, ali ima nešto ovde da se kupi za fudbalere, sportska oprema, dresovi, trenice? Naravno, sale, trenerice, šuškavci, podres, šorcevi, tako da ima dosta stvari koje može da se kupe kod nas. Proleće je Kobajagi došlo, imate li neke prolećnu ponudu, letnju? Pa Kobajagi došlo, izbacujemo zimsku garderobu, izbacujemo jakne, ali ubacujemo šorceve, majice, tako da izvolite. Znači, još jedan ponovimo, Boka Doka, na dve relacije, jedna je prodavnica ispod opštine, druga u Taušanovićevoj ulici. Radno vreme? Radno vreme, Boka Doka 1 u Taušanovićevoj je od 9 do 17, a u Knjaza Miloša je od 8 do 16 časa. Ništa, Gorane, ajde da vidimo šta ima unutra. Ili ima brojeve za nas ovako korpulentne? Teško, sale. Šta onda, idemo za klince, nešto da uzmemo? Naravno, naravno, za decu ima sve. Hvala ti. Hvala i tebi.